Prvo zahvaljujem, iznenadili ste me ono večer, zvali ste me da prošetam, što je dobro i za moje zdravlje, a bilo je dobro i da zabeležim ove snimke. Upravo gledam na portalu sve ono što sam radio. I sad ću vas prvo pitati, ja sam razlikovao po boji, to sam vas pitao, ove što se menjali su nekako bele, ove tamo u dubini prema Tigru su žute. Tako je, te prema Tigre su žute zato što su to stare natriumove sjelice koje su za zamenu. Ovde smo, kažem, postavili, ako se primetili, pet novih sjelica, baš iz tog razloga da bi se vidjela razlika u osvjetljaju, da bi se vidjelo jednostavno da li je to zadovoljava, i to je neki deo gde je potrebno da se izvrši merenje, odnosno tih pet sjeličnih mesta je u dužinu negde oko 150-200 metara, da možemo da uradimo i fotometriju i merenje i da vidimo da li je to zadovoljavajuće, da se razumemo, i ono je prošlo je bilo zadovoljavajuće, ali činjenica i te kako je široka ulica, nedostajala za trotoar i sve, tu smo u saradnji sa partnerima iz grada došli do zaključka da je najbolje da taj deo, pošto je to jedna od glavnih ulica u gradu Pirotu, uradimo adekvatnu zamenu i ponudimo nešto novo. Zato ste i bili jedni od prvih koji su obavešteni da izađu da pogledaju, da jednostavno i sami vidite kako to sad izgleda, ta nova zamena, odnosno promena sjelica na tom delu grada. Meni se dopalo, ja sam stavio naslov, našom inicijativom pojačali smo javnu rasvetu u ulici Nikole Pašića. Dakle, to je ono, ajmo od nas malo bolje. Tako je, uvek i težimo ka tome, naravno u skladu sa mogućnostima koje imamo, ali naravno to je nešto što treba da ostane i za nas ceo garantni period, tako da nema razloga da na kraju ljudi budu nezadovoljni, jer sve ide na poboljšanje, ide na energetsku efikasnost, ide na nešto novo, tako da ukoliko možemo, ovde smo našli ove načine i rešenje da to uradimo, tako da smo to i uradili, nadam se da će i građani vidjeti sve benefite nove rasvete, pogotovo na delu gde je već bila, da kažem, ona postavljena prva LED rasveta koja je po mišljenju građana ovako bila dosta slabija. Sad ćemo vidjeti reakcije na ovu novu koja se postavlja. Reakcije su za sada dobre, ako ja mogu to da kažem, iako sam neki kriterijum. Moram da budem iskren, uvek sam iskren prema vama. Razgovaram često sa Bojanom Ivkovićem. Dobro. Da, sa kojim imamo izuzetnu saradnju, moram da pohvalim. I on mi je rekao da su u gradu zadovoljni, u gradskoj upravi, i oni i mi beležimo neke nedostatke ili tamo gde nešto ne radi, i rekao mi je da u zajedničkoj saradnji toj za sada su oni zadovoljni, da ide dobro. Apsolutno, evo ako ste videli sami, znate sami koliko je zamenjeno tu kroz grad, ulazimo u tu neku finalnu i poslednju fazu, ruku na srce, vremenski uslovi, kao što znate sami, danas nam baš i ne idu na ruku, zbog kiše koja pada, malo je nezgodno za pristup samom objektu rada, odnosno svetiljkama koje se nalaze van gradske sredine, po selima ili sve, ali bože moj, to je nešto što nije bilo za neočekivano za ovaj period godine, ali moramo da smognemo snage i nađemo rešenje da i to prebrodimo i uradimo i taj deo. Primetbe stižu i kod nas, ako pratite naš portal tamo na Facebooku posebno, primetbe stižu i kod Bojana Ivkovića, na kraju krajeva posao je tu i tamo po nešto, međutim, ima i nekih problema koji su izgleda domaćinski. Ja prolazim kroz Dečansku ulicu stalno. Ja ne znam da li ste već naučili na pamet Pirotske ulice, to je ona ulica kad se da iz grada pa preko Golemog mosta levo prva, ona je katastrofa, tamo su neke stari stubovi i stare sjelice i imam utisak da vi tamo niste ni ušli još. Doći će ona i projektom na red, nije u pravosti, nije još došlo dotle, idemo po projektnom zadatku, tako se daju i nalozi samim ekipama koje rade na terenu, tako da doći će i ona na red, eventualno sad će još krenuti i zamena parkovskog osvetljenja, odnosno i parkova koja je činjenica, mora se radi na merdevinama i sve. Ono što ja znam jeste da nas očekuje neko lepo vreme, ako se ne varam, za vikend i sve, tako da ćemo u tom momentu još pojačati ekipe i prisustvo ljudi na terenu, tako da očekujemo još veću produktivnost i brže završetak rada. To će vam, evo mi smo vam malo od koristi, to će vam i Bojan reći,
ljudi pominju Prizrensku ulicu, pominju ulicu Cara Dušana. Nije loše da zabeležite, ali je Bojan vredan, on će vam preneti. To sam vas pitao i prošli put. Da li je moguće da 4 sijalice rade, kao kod mene u ulici, pa peta ne radi, pa onda 6, 7, 8 radi? To je Dimitrija Tucovića. Da iskoristim priliku. Vidim da pišete to, pa... Da, da, pišem, priznam. Da, ali u principu, zbog čega je tako? Tako je, ne, nije samo to, to se dešava jednostavno, zato što je sama, ajde, oprema koju koristimo, odnosno stubovi javne rasvete, žičenje, kablovi koji su unutar u nekom dotrajalom stanju i dugogodišnjem problemu i sve, tako da se može desiti sad, ne mogu, neću i ne želim da ogradim niti sebe, niti ljude koji su isporučili svetiljke, odnosno dobavljača opreme. Kažem, može se desiti da je problem u samom stubu, ne znam na pamet problem i sve, da ćemo ovaj nalog da se pogleda. Ono što znam jeste da je i komunal toga svestan i on nam je više puta ukazao na, da kažem, taj problem koji može da se desi, jer su činjenica stubovi i sami kablovi unutar stuba u nekom dotrajalom stanju, da prilikom montaže i montiranja svetiljkih, odnosno povezivanja na napon, odnosno na mrežu, može doći do ili oštećenja unutar ili jednostavno dođe, kažem, do prekida unutar stuba.